izaberi pravi broj. Blitz TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Pijena u vašem gradu. Jel da jedeš ili da pevaš? Ja, ljudi, povraćat ću vam se ovdje na sve dobro. Nije to. Oto. Ajde, ja moram da napustim emisiju. Nemoj da pevaš dok jedeš, bit će ti lud muž. I meni pivo. Nije, ne mogu. Ja pa supa, bešamel sos. Jedi ako smeš, nedelja u 16. Samo na Blitz televiziji.